lično ime i u ime tima Pitlom centra Vojvodine Miloš Crnjanski i svaka čast. Hvala vam. Nekoliko reći da kažem da je ovo bio prvenstveno ozbiljan timski rad koleginica, kolega sa televizije Vojvodine, galerije Matice Srpske, ja sada kada bi krenuo da nabrem, to bi zaista dosta trajalo. Kada smo krenuli ovo da radimo, ja sam se nekako, imao sam kao neku viziju da predstavimo Đuru Jakšića kao nekog ko ne samo da ima svoj spomenik u Dunavskom parku i neko ko je sedeo u kafanama. Kafane zaista jesu bila jedan produžetak nervnog sistema Đure Jakšića, koji je svakako proizvodio sve ono što je vrlo važno ostalo na polju istorije umetnosti i uopšte naše nacionalne istorije. Tako da mislim da smo uradili priču kako treba, što ova nagrada na kojoj se još jednom zahvaljujem zaista pokazuje to. Ja mogu ovako odgovorno da tvrdim i da obećavam, ako bude ovakvih nekih budućih zadataka, da ću se i da ćemo se truditi da bude zaista kako treba. Hvala vam i još jednom svima što ste.